jako sam srećan što sam posle doživljavao Pirotu. Pirot je, rekao bi za mene lično, jedan od najvažnijih gradova u Srbiji. Istorijski gledano vi to bolje znate od mene grad, sa statusom koji ponovo ima, na Carskom Pirotu i sa naravno velikim brojem značajnih prirodnih dobara, što mene jako zainteresuje i bavim se time svakako zajedno sa kolegom iz ministarstva. Ovo već koja je po redu naša javna rasprava o zakonu o klimatskim promenama. Rasprava teče odlično, dakle mi smo inače jedno vrlo otvoreno ministarstvo i ovaj zakon dugo pripremam i ja lično smatram da će ovo biti jedan od najvažnijih zakona koje će uopšte ova vlada predložiti Skupštini na usvajanje, budući da implikacije po čitav društveni život i privredni život u Srbiji apsolutno zavisi od primene ovog zakona i onih parametara i onih principa koje ovaj zakon nameće. Nakon ovog zakona sledeće donošenje čitavog nivoa, čitavog velikog broja zapravo podzakonskih akata, ali i strategija. I važno je da kroz ovu raspravu ćemo u stvari ukazati javnosti da će sve sektorske politike u Srbiji morati da se prilagode upravo zakonu o klimatskim promenama. Dakle, iz ovoga je jasno da je ovo jedan od najvažnijih zakona i da sve sugestije koje smo do sada imali, a bilo ih je, su uglavnom bile prihvatljive, ali to i dokazuje da ako javnu raspravu shvatite ispravno i shvatite da ne morate nužno da budete najpametniji na svetu, dakle ima puno pameti u Srbiji i ja zaista volim se da što tako. Sve te korisne predloge ćemo i već smo inkorporirali i ubacili ono što je nekako naš uslov da ćemo nacrt teksta, kasnije vam ide da prodavamo predlog, da skupštimo dalje, dakle sve o svemu jako dobro i razlog što smo danas u Pirotu jeste zbog ono što sam na početku rekao, Pirot je važan centar u Srbiji, važna prirodna dobra se nalaze na njegovoj teritoriji i imamo sve razloge da baš budemo ovdje, da čujemo šta misle lokalna samouprava, šta misle privreda, šta misle civilno društvo i šta misle predstavnici medija. Budući da za ovih sajim glavno da ima napredu u celoj priči, a podsjećam da smo i tek nedavno naravno formirali zasebno ministarstvo životne sredine i da ovo jeste jedan od načina da ministarstvo dobro sasluša, bolje nego što je to dosad bio slučaj sve ono što naša javnost na ove teme ima da kaže, a s druge strane ministarstvo ima vrlo veliku težnju da se meša u sve ono što dotiče pitanja života i naše zdrave, naravno se, životne sredine. Vi ovde živite u prilično zdravoj životnoj sredini, ali ima stvari koje mogu da budu bolje i zbog toga ćemo narednih meseci ponovno da dođemo u Pirot i razgovaramo o stvarima koje bi se Pirot mogli da budu važne i kako da pomognemo. Za ovu godinu sam još da kažem da smo povećali nivo sredstava koja investiramo u zaštićena dobra i to je tek početak. Imamo namjeru da nastavimo sa tim, ali postoje neke druge probleme koje Pirot hoće da reši. Da ne ulazim sad u detalje, a gde ćemo imati ministarstvo sa da li ćemo dobiti zakon koji će se primenjivati zaista? To će zavisiti od toga kakav je zakon. Ako me to pitate, to znači da smo zakon napravili tako da lestvica koju podižemo nije najviše moguće. I ja lično sam protiv toga da mi podižemo lestvice najviše moguće, da čak sve evropske kriterijume ili svetske, kako god hoćete, dižemo na njihov nivo, zato što mi to ne možemo dostignuti. Ovaj zakon je zakon koji je dostižan. I ukoliko bilo potrebe da ovaj i drugi zakone koje ćemo mi predlagati menjamo na godinu, dve ili tri, mi ćemo to da radimo. Dakle, upravo zbog toga da mi želimo da zakon bude primenjiv, da i privreda i lokalna samouprava i civilno društvo i svi koje tangira ovaj zakon mogu da dohvate te više standarde koje ćemo stvari do sada i kada ih budemo dosegli, onda ćemo povećavati standarde, zašto da ne. Da, čini mi se da je to logika stvar i da preveliko podizanje lestvice u stvari proizvodi jednu stvar koju svi znate, to je da se onda podvlačimo ispod tih kriterijuma, što zapravo nije cilj. Malo logike i stvar će biti.